Jebate. I pozdrav svima, dobrodošli u novu epizodu Jungle Enthusiast. Da bavimo ljudi, ovo je 87. epizoda, ako se ne vram, 87. epizoda. Igramo pajka u džungli, tako da ljudi, spreman sam da grimim, nadam se da ste spremni i vi, s obzirom da više nema zajebanci, nema zajebavanci, zajebancije, od sada samo vinovi. S obzirom da sam u proteklih 5 partij izgubio 4, što je nevjerovatno Jungle Enthusiast to desilo, nema teorije, ono koji kurac. Ali da, ispostavilo se da je tako što se radi, igramo pajka u džungli, evo ga prošli gen kako smo izgubili, nažalost, iz nekog, neki razloga. Gubimo često, ali neće to, sad se meni, sad ide Pajk, ide Kiana, ide Sion Sivir, 4 vina ćemo zarađamo za redom i upršćemo u tu Diamond 3, ali Diamond 4 je najgori ilo na svetu, ali nećemo tome, nego ćemo runovi masteri za ovaj game, tako da ovo su runovi masteri, game sam vam već pokazao prošli, pa hajde da uđemo u ovu epizodu i da sada iskidamo onako kako treba. Let's fucking go. Startujem blue buff sa Lishom, Pajk džungli više nije toliko dobro, s obzirom da ne jedna magija ne radi više damage na minionima, tako da je to poprilično unlucky, ali mi ćemo uspjeti da uzmemo ovo. Ovo je sad to odavljeno, sad da imamo, hajde proverimo, mislim da ne radi damage. Stanuje ali ne radi damage, dobro. A opet stan je stan. Radimo 3 kampa, idemo posle da pravamo, bacimo neki gank. Pajk je specifičan heroj, na Pajku vam ne treba uopšte farm, znači šta ćemo mi da uradimo? Mi ćemo bukvalno samo da probamo da dođemo na 600 levela i nećemo farmovati uopšte. Ići ćemo da jurimo, da pravimo plejeve i to je jedino što trebamo da uradimo, da uzmemo što više plejeva, što više killova, sa ultom pogotovo. Pogrešio sam, treba samo da uzmem Ultimate Hunter, a ne da uzmem ovo, da bi imali ulti što pre. Ali dobro, dešava se greška svakome, igramo Pajka u džungli. Ja sam spreman ljudi da pokidam, bacam mali speed up dok čistim red buff, pa hajde dalje da pričam, uskoro idem na more, to sam već ispričao, pišite u komentarima šta mislite o Egiptu. Ali da, eto, znate već kako se i šta se dešava, nedelja ujutro izlazi Pajk, ali evo ga speed up, pa pričam vam posle tokom klipu. Okej, ovaj se tipio je, ja dolazim. Okej, hook. Vratili smo ga, ne možemo da gubimo, nemamo dovoljno damage, ali sve smo pogodili. Op, nije strašno. Idem da jurim ovog. Čuzili smo treći level, ljudi, sad samo preve da pravimo, sad samo jurimo ljude. U, mogu bi onda dođi ovdje da shotnemo ovog. Ili da fight na mid. Nice, uzmi taj Hero Blade, reši majmuna, 1-0 double, inače ako niste videli igramo Hero Blades, tako da basic je tako ime da nam rade insane damage. Odmah sub, mi da idemo na bot lane, provamo da navatamo, ajde trash, ajde. Hook života, a pogoditi hook, brate moj. Što uradi liko, dobro, udali smo kill, iako će on pasti. A brate, hook života, recite kako gađam, zovite me srpski snajper, to ću da pišete u komentarima. Srpski snajper, treba nam 1300 golda da imamo tijema da bi mogli da čistimo džungu, ali brate, ala sam pogodio hooka. Alarm mi kurac. O ne, psujem, o ne. Ajmo dalje, samo plevi, znači dobijamo na Pajku sigurno, ne mogu da gubim na Pajku. O, koliko imaš HP? Čak on mene može da pravi. Ja sam mrt. Dobit ću kill. Holy fuck, koliko je broken heroj. Znaš što sam pokušao uopšte da ga gankujem, neee. Let's go. On mora padne. Uzu kill, ali opet je pao ovaj brat. Ale umire non stop. Trolucka, trolucka! Kako intuje ovaj Ivern, Mićo, to volim da vidim. Malo po malo ljudi, ali mi se krećemo dobro u ovom gameu. S obzirom da ono, Pajk uopšte nije više za jungler, znači mnogo useless jungler. Nama je ovo skroz okej, ja sam skroz zadovoljan,
A ako ste vi zadovoljni, opalite taj like, idemo 2 soma lajkova po svakom Jungle A to Z, znate već kako to funkcioniše, koja je naša pričica i kako mi to radimo, tako da opalite like za brata. A ja idem da pravim dalje neke plejeve, mislim da je botlane najbolji, samo da idem na botlane, brate, da provamo da ih ubijamo. Okej, hook života. Nemaš ni hookove. Nice, dobili smo 300 golda. Sam dobio 2 staka. WTF. Okej, tuci ga. Nice. Možemo i njega, ja mogu da se flashem na njega. Ma pogodi oboje bre, oboje rešavamo sa hukovima. Jesi pošlo Senide, rešavaj. Stiže Senide, reši njega. A možda. Dobri smo, dobri smo. Dragan game, 3-3, 1 lomi na topu, mi lomimo ovdje, još dobijamo i experience golima. Da bi sam 600 golima ljudi. Stižem. Okej. To je jedan. Dobro, sad sam dobio jedan kat. Imaš hook? A što nisi tankovo još markice? Samo da je tankovo još markice, brate, ja bi ga usro, ali... Dobro, dobili smo. Nemamo ult, nemamo ult, bez ulta se bijemo, je malo... Okej, rešili smo ovog, ali ja nisam dobio kill. Ne uverujem da ja nisam dobio kill, brate. Okej. O, ja sam pao. Možda i nisam. Beži govno malo, duđi vam! Duđi te hukuje, double aim. On je mi biže na meni, dobro. Ja bi trebao da idem na njega. I ono će da ide na mene s ultom. Nice! Rešavaj bre, double kill za double aima! Da me vidi. Ok, ajmo na njega. Not! O ne, flash! Ne, ne, tamat, ne, kako je ovo bilo? Brate, ja sam već vidio triple kill i nestade mi liki. Ne, ves, ne, ja sam prefidovan, ljudi, što najgore, ja imam previše itema. Ja ću ih duserovan baš, ma i Anivija je 5-0, ma lagan game. Pazite, konačno, prekidamo tu unlucky seriju, dobijamo sa Pajkom, sigurno dobit ćemo... Ako ne dobijem na Kijani, brate, stvarno ono, ne znam. Dobijem na Pajku, dobijem na Kijani i upadam u promo konaču da dobijemo promo za Diamond trojku. Dakle, ja vas probacam na neki bolji. Ne, taman da se flashujem na lantern. Brate moj, ali usro sam i njega bre, rešavaj bre. Ala bije Pajk, ljudi. Ne znam, ja radim insane damage. Vidite ovu Dota gold cap for myself. Wow, 2 soma golda sam ja dobio durta. Da bi mu markice damage uradili, brate, ja bi njega shotao. Okej, to je 2. Tri bre, rešavaj majmune! Uuuu, pa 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 pa, koja dominacija, inače ovo što čujete je Viber, ako niste dali, ljudi, aj malo da promovišemo Crvenu zvezdu i dalje sam u Crvenoj zvezdi, Viber community je Crvene zvezde, idite, priključite se, imam skoro 45.000 članova. Koliko ja imam subscribera, toliko oni imaju članova. Hit, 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 koliko mi dominiramo ljudi ovim game-u. Okej. Ne, da li mi je dođo to? Double kill za double ima. Ali zato smo 3 ulta, to je 2 ulta, jedan mi je dođo. Okej, dobar hook.
Dobar hook. Daj mi taj kill. Ala, bijemo bre, sedi dole. Ko je sljedeći? Ko je sljedeći? Imamo ult ponovo. I ništa toga, jedan će biti pogodnjen, ali će biti i ovaj pogodnjen. Au, koliko je bilo loše, dao sam soma golida. Koliko smo overextendovali, kao dva nuba ljudi, ali kao dva nuba, nema veze, imamo još jedan item. Edge of Night, i mislim da je Edge of Night odlično, zato što ja ne dobijem HP, ili ću dobiti damage od Edge of Nighta, idemo bre. Full build, brate, 417 damage, insane. Idemo ljudi, ajmo pravimo još prejeva bre, samo role. Okej. Ali bijem sa basic attackujem, lol. Neko je bio ovde. Dobro je. Ali je prebrzo lik. Da li sam ga omašio bre? Tu si on. Auh! Primio sam 700 damage od kure i on me shot. Kako je ovo bilo boosted? Neki vard trebaš da baci. Ok, doću mu zavutujemo ovako. Kad bi prestali da mi flashuju ove ulti, da bi bilo fantazija. 15 kilo, idemo, hashtag 20 u komentarima, ljudi stižemo do 20 kilova. Ja sam ubeđen da ako ovaj game još malo bude trajalo, ja stižem opet do 20 kilova. Što sam primio damage. Ne mi je vrlo dobro. A koliko je brz heroj? Šta je ovaj moon speed, ljudi? Ok, hook 1. A pogodi ti. Ovo sam se iskilo. To će padne. Ok, imam ult. Ali svi su moji pali. Au, brat. Ja sam mrt. Au, ja sam umro na kraju. Koliko je brz i on, što je najgore. Ok, to je jedan lik. Ali su svi primili damage od ovog. Te bra, sve in support nas ubija. Au. Mi smo opet izgubili fight. Aaaa. Ok, da malo da me ubije. Znate da ja ne znam da mogu njega da ubijem. Ok, let's go. Imamo reset. Molim te. Brate, ja mogu da se pomerim, šta je ovo? Pogodio mi je chain samo. A ne, on me pogodi sa Q. Koja borba na kraj ljudi, od toliko stompa, brate, ovaj game i dalje traje. Ko sam dođi ulta nas.
Zašto imam osjećaj, brate, da se ćemo najebati. Ja moram da izađem iz ovoga. Da. No, trebam da završavam. GG! GG fucking well play, dobili smo game. Brati, kakav game na kraju. Ja vam kažem, znači ubeđen sam da je Diamond 4 na istu najgorivo. Da je gorio Diamond 2, od Platine 2, 3, zato što ima prevelika razlika u kvalitetu igrača. Ima mnogo boostovanih ljudi, ima mnogo ljudi koji ne zaslužuju da budu tu, koji su eto zbog prethodnih sezona, zbog MMR-a i dalje ostali tu. Daćemo Kajsi koja na kraju nije možda zaslužila, ali eto. Bilo je pozitiv, nije trolovala. Dobili smo game na kraju. To je jedino što je važno, 62 vina, 14 poraza, MMR nam je otišao u kurac, ali se nadam ljudi da ćemo posle sljedećeg game ući u promociju i da ćemo lagano stići do tog mastera. 40k damage-a, fucking insane, tako da ljudi, hvala vam puno što ste gledali ovu epizodu Jungle A2Z, ako vam se svidjelo, obavezno palite taj like, subscribe-ujte za poznate gamera i naravno upalite to zvonom da uvijek znate kad izlazi stream, kad izlazi klip. Mislim da će nedelja večer da bude stream, da će biti utorak večer isto stream s obzirom da idem na more. Tako da ljudi, to je bilo to, mi se gledamo s rećim klipom do tada, peace! The bottom of the ocean ain't no part of this world.